Harisa, ma pojačaj malo zvučnik, možda ne čuješ. Ajde pročiti neki komentari sa Instagrama. Sicilija je... Sicilija sam gledao sad požar, ne požar, nego... Poplava. Poplava, bra, šta, šta radi vetar, brate, šta je on u Dubaju? Kad ćete, Da, idemo sutra na izlet. Hoćemo reći... Pa da, idemo. Idemo na izlet, sad ćemo vidjeti gdje ćemo ići, da li ćemo ići na onaj Orange Beach ili Paradise Beach, ali ćemo negdje ići. Deki sa plavom kosom ili sa brown kosom? Pa ne znam, ovako mi je kao William Levy, a sa brown kosom mi je kao... Bali bag. E, imamo jedan problem, Aleksandra i ja. Osuli smo se od nečega. E, imamo, izašla mi bubuljica tu. I ovamo telo mi je od bubuljica. Katastrofa. Aleksandri se odrazilo na lice, znači nešto, da li je hlor, da li je posteljina, nešto nas cepa, reko platili smo da dobijemo šugu. Ko ćete da živite zajedno po sadboru? Pa nema pojma, mislim mi koji da živimo zajedno. Ne razvijemo se, 24 časa smo zajedno tako davno sad. Pa ja kažem da je hlor od sunca, ali to su sve nagađanja, zato što ko zna šta može biti.